E, dobrodošli u najveći video i kako se mi što radite. Inače, samo da vam kažem, evo ovako izgleda kada nema rasvete, a kad upalim lampu ovako izgleda. U svakom slučaju, danas video ćemo pričati o TikToku i o TikTok tranzicijama i ja se nadam da vam je ovo jedna zanimljiva tema. Ja imam dosta tutoriala vezano za Instagram i za tako neke stvari i za YouTube, ali da. Ali u današnjem videu sam želala da odlučim da malo pričam o TikToku, ne želim da vam pokažem kako da snimiti jednu tranziciju, tj. Kako da bude onako smooth što bi se reklo i slično. Ja dugo nisam snimao tranzicije i mogu da napravim da bude jako dobro, ali treba baš da se potrudim. I da, kad uđem na moj TikTok imam tranzicije koje kao na brzinu snimim posle YouTube videa, ali evo sad želim, pošto ćemo naravno danas da se potrudimo, želim da snimim dakle, tranziciju koja će biti odlična, tako da danas da će se dopasti video i možemo ovog da krenemo. Ok ljudi, prvo želim da vam kažem šta treba da uradite. Dakle, za tranziciju vam potrebna neka pesma koja će kao imati puno... Sad ću da pokažem da čujete. E, tako nešto, tako da možemo da krenemo sa tranzicijom. Ono što ću prvo da uradim jeste ovako. Ovako ću da povučem ruku. I onda ću da se napravi tranzicija kao promijenit ću efekt. I onda ću da spustim oko glavu. I ovo ću da radim, onda će opet da se promijeni efekt. Već si sad u aslom. Kako snimamo? Snimamo tako što uzmemo prst i držimo ovo crveno dugme ovako. Sada ćemo prvo morati da stavimo ono dva puta i da setujemo timer. Idemo. Promijenit ćemo neki efekt ovako. E, kad smo ovako spustili ruku, sve što rada jeste ovo da uradimo, razumete. Ovo ću staviti sad neki crni efekt. Ići ćemo na ovo vibe i završimo na primjer ovaj. Tako. I završimo drugi efekt, na primjer ovaj. I ovako ću samo da glava, kao što ste vidjeli. Onda ću stavim ovako ruku. Dakle, uđućem ovako ruku, ovako stavite u ovaj kružić. I samo nabijete ovako do kamere, razumete ovako. Pa idemo da radimo. Naravno, dok preporučujem da provjerite što su radili, kliknut ću na ovo kao završetak. I idemo. Sada ćemo ovako samo glavu, vraćamo isti položaj. Ali promijenit ćemo samo efekt. Dakle, uradit ćemo to sa glavom i onda ćemo uzeti majicu i ovako ćemo kao istisnuti, to jest ovako ćemo povući i tranzicija će glasiti tako da mi povučemo majicu i onda je nego kao da je svlačimo sa sebe i onda će stati tu neka druga majica. Tako. Sada ljudi, nam treba naša majica. Dakle, uzet ćemo ovako i ovako ćemo kao da istisnemo. Razumete? Srnut ćemo sada majicu i onda ćemo ovako kao glavno da zatalasu. Obuću se majicu. I onda ću ovako da uzem prst i ovako ću kao da ga odmaknem. Onda će da se vidi kao da se sve vrti. Sad ćete da vidite na što mislim. E, sada ćemo da napravimo da se to svrti. Uradit ćemo taj efekt tako što će se brzo vrtiti ovako oko sebe, jel te? Ne znam kako druga što vam objasnim, ali uključit ćemo ovaj tri puta mod i prvo ćemo se okrediti i to će ovako izgledati. I sada sledi deo gdje ćemo u stvari doćemo do ogledala i upadat ćemo svetlo na telefonu i onda ćemo menjati one kao zrake svetla. Sad ću da vam pokažem na što mislim. Ljudi, to smo snimili i sljedeći video će izglasiti, ovako ću uzeti šako, ovako ću da pomerim i praktično ću da zaglasim iza glave. Onda ću sa druge strane glave da uzem telefon, dakle ovako, ovako ću da ga okrenem i onda ću vidjeti što ćemo dalje. E sad vidite da sam opet radio ovo sa rukom i sad ćemo isto to sa glavom. Promijenit ću efekat.
sad sam opet uradio sa prsima tako da sam krug i onda sam ovako stavio. Sad ćemo rotirati kameru. I završim 90 dok uključimo na ovo 0.5 i to će biti kao sporedni snimak i to ću da snimim s nekim efektom. Evo izabrao sam ovaj. Ljudi, samo želim da se zahvalim što ste gledali ovaj video, ja sam nadam se dobro i ne zaboravite da ga lajkujete i da subscribe-ate na YouTube kanal i da uključite zvonce kako bi vam stizala sva obavještenja da je Vlogmas ima. Ja se nadam da vam se sviđa ovaj Vlogmas i to je to. Subscribe-ate na kanal mojeg brata i na Emin kanal i vidimo se sljedeće. Ćao!